Došli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1389. po redu druženje. Za sam početak jedna lepa pesma je spremna za vas, nosi naziv Očarana devojčica, a izvodi je Anica Milenković. Dragi gledalci, evo nas na poziciji da započinjemo i zvuk južnog vetra, odlično raspoloženi, čekamo da se pridruži i Mile Bas, ali pre toga još jedna lepa pesma, Zauvek si ostala u meni i Šerif Konjević. Dragi gledalci, kao što sam najavila, pridružio nam se i Mile. Mile, dobar dan. Ćao. Kada sam ušla u studio, radili ste na nekoj pesmi, hoćete nam otkriti šta je u pitanju? Naravno da ne. Zašto? Ma daj, tražim za tu pesmu, tražim neke boje koje nisam do sad koristio, hoću da iznerviram neke, onda ne može da mi skopira boju, mora da nauči da pravi boje. Čekamo da čujemo šta je u pitanju, a do tada da mi vidimo ko je nama pisao u proteklih 7 dana, tu je Astro MS, kaže svi smo smrtnici, ja koji volim južni vetar ponekad razmislim kako ostaviti UV jednog dana, da li to Mile razmišlja, da li Mile razmišlja o tome? Pa dobro, mislim, verovatno svaki čovjek razmišlja o svom nekom kraju puta i tako dalje. Tako i ja razmišljam, ali nešto se ne opterećim sa tim. A šta sa pesmama, ko, kako, pa i to je što ja kažem u Božjim rukama, to ne zavisi od mene. Mislim, čovjek kad bi mogao da isplanira šta će biti posle njega, to bi bilo mnogo lepo, ali nije. U digitalnom svetu je sada mnogo bolja situacija nego pre. Pa ne znam da li jeste, o tome bi moglo se malo priča. Ja sam se potrudio da svoje dela zaštitim za moje potomstvo, ajde da tako kažem, koliko to može. Međutim, pesme se same štite. Ja ono što sam uspio je to je da nateram da svi koji koriste moje pesme mogu, ali prvi uslov je da budem potpisan. I to je sada već postala i praksa generalno. Koliko će živeti posle mene i kako će živeti, da li će biti dobre pesme, da li će sećanje biti dobro na te pesme i na mene, to ja ne mogu da kažem stvarno. To nam je i sa, kaže, pozdrav i pitanje za Mileta, da li radi prvo melodiju pa ubacuje tekst ili na tekst radi melodiju? Ma to nema veze, ja sam već više puta pričao o tome, i jedno i drugo i treće. EZD kaže, pišem već nekoliko puta. Pozdrav za voditeljku i najboljeg kompozitora svih vremena. Mnoge fanove Južnog vetra zanima da li je Mile Bas svestan koliko je dobro napravio album Kockar sa Miletom Kitićem. Pa ja ne mogu da odvojim taj album, ne znam zbog čega, ja sam uvijek dobro radio. Nemam pojma, nisam svestan, stvarno koliko znam i pesme je dobra, pogođeno je sve, ali nije samo taj album, ja sam generalno se trudio da radim najbolje što mogu. Stigao nam je jedan mail od Božo Lazar, kaže, pozdrav za legendu Mileta, pitanje koje sam postavljao dugo puta, ali niste pročitali, da li postoji bolji snimak od Ibre Selmanovića i Južnog vetra? Pa ne znam koji je snimak slušao, da li je to, ja uopšte ne znam da li je to postavljeno na neki od naših kanala. Stvarno, odavno sam prestao da te sve stvari znam, da imam u prstu kao nekada, ne. Da postoji neki, ako je to originalni naš kanal, onda ne postoji bolji snimak. Boža Perić piše i kaže, pozdrav iz Tuzle, Mile, šta je sa Nešom i da li ste u kontaktu sa Nehrom? Pa Nehru mi se redovno javlja, čujemo se,
živi u Nemačkoj, bori se, pokušava da tu i tamo otpeva neku tezgu i to je to, inače radi. S Nešom se čujem, tu smo, međutim Neša je odavno posvetio se Bugarskoj i tamo nekoj svojoj karijeri u Bugarskoj, vrlo je uspešan tamo i non stop i u Bugarskoj. Da li ima u planu možda neku novu pesmu da vi znate za to? Pa ne, to ne znam da li on ima u planu i šta ima u planu. Da li imate u planu? Pa evo, videli smo se pre nedelju dana, pretprošle subote i neću sad da pričam kojim povodom, tako da sve je okej, što se mene tiče, ali i njega, ali da li sprema, šta sprema u svoj glavi, ja nemam pojma stvarno. Da li imate vi neke planove za nove pesme nevezano za Nešu? Ja uvijek imam planove za nekoliko stvari, za pesme pre svega i za još nekoliko stvari. Kakva je situacija sa obradama južnovetrovskih pesama? Velika količina pevača je sada koja kači na svoje YouTube kanale pesme Južnog vetra. Ekspanzija je velika. Dokli će to tako da ide, ja stvarno ne znam. U svakom slučaju, svako ko snimi, presnimi i napravi cover i tako dalje, on betonira tu pesmu, to ulazi, pa će posle 10 godina, 20 neko drugi da presnimi i tako dalje. Odlično, ne mogu da se požalim na to. Tako. Da li to omogućuje i neku saradnju sa tim mladim pevačima kad je Južni vetar u pitanju? Ma da, ali ja recimo već sam toliko i toliko sam pevača najveći zvezdi stvorio, osim jedne koja je sam u sebe rodila. Ja čujem ono što verovatno drugi ne čuju. Dakle, ima pevačice, recimo, evo, baš ovih dana sam nešto gledao da vidim da li ima ono ovo. I peva dobro, sve je to, ali nema to u glasu što ima neku magiju, što meni, možda ja grešim, možda nije to više kao nekada kad sam to čuo stvarno, ali tako da me mimo toga ništa ne interesuje. Ima dobrih pevača, traže pesme, ali ja jednostavno nisam znao, hoću da čujem da u tom glasu postoji nešto što može da bude moja inspiracija. Ništa, čekamo onda magiju u glasu. Čekaj. Hvala vam, Mile, puno. Ćao.